Ovdje gala u Švedskoj socijala. Ljudi, vidjet ćete kakav će biti. Mnogo dobar klinč. Spremamo, znači, ovo, šveđani ovaj. Može to, daj. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Naša kuhinja. Sa nama je... A koji stav? Bane Gastos. I prle vrat. Danas će da nam sprema neki specijalitet. Bane, hoće da nam kaje šta ti nama danas spremaš? Gde idemo mi sad? Idemo sad do marketa. Imam tu neku svoju listu. Ja bih rekao da je ovo skromnija klopa. Nije neko što mnogo. U pitanju je salama. Ili ko što se kaže na švedskom, falu korv. Znači korv ti je... Znaš što je korv? Ne znam što je salama, vrati. Pa dobro, ali to ti je to. Jelo se inače zove korv stroganov. I dosta se tamo jede, to je švedsko čuveno jelo. Jel te, vidjet ćemo kako je što vi kažete od 1 do 10. Da bude, a gledat ćemo na kraju klipu. Ro, reci mi koji ćemo, ćemo da uzmemo neku neobičnu salamu ili ćemo neku gala, na primjer? Ne, pa ništa bez gale. Biće puno, znam da pljuješ švedsku hranu ovako, znam da si ti više za balkansku kuhinju, ali sad kad budeš probao, vidjet ćeš. Moram sam još nešto dodam, nešto sam razmišljao ranije da spremim ove čuvene švedske čufte, šedbullar, to se kažu, ali nije fora pošto ih ima u Ikeji da se uzmu, znaš, zamriznute, tako da nije to. Bolje ovako da probate moju salamu. Koliko si polupa, ne. Bane, da li ti možeš da otpevaš ovaj neku svoju pesmu, pošto si ti pevač, stimio si koliko već, 3-4 pesme, 5, koliko imaš? Reci mi, što tiče tvoje karijere, šta se dešava i da li možeš da nam otpevaš neku pesmu? Hvala pre svega za najavu. Inače, ima dosta nastupa tamo po Štofanu, tamo sam, gde je Žohi završio, tu sam ja nastavio, po tim klubovima. Tako da, uspešno ide, baš ovaj... Zapratimo Zale Music, uskoro će biti šesta moja pesma, čim Žoh izbaci svoju četvrtu, ja šestu. Uvek da imam dve razlike. Ajde, dođite brzo me potraži s tvojim prisutom, ustraži da si moja, svima kaži. Dođi mi, da si moja, svima kaži. Eto, toliko od mene. Ta pesma ti je najgledanija i najslušanija? Da, pa to je bilo da, prva pesma, ali sad šesta će biti, ja mislim da će dobiti sve rekorde. A to kaže za svaku pesmu. Opa, 100%. Treba mi pileći s vama neka, da bude gala. Ipak će to ovaj Miloš da je. To je to. Kafica se cirka, tu je naravno pivce, rakica, pa da se bacimo na posao. Tako je, znači upravo smo stigli ovde, malo da odmorimo, bilo je težak je put kod market, ali uspjeli smo, autovarili u kombi i malo čisto se podmaže jetra. Ja sam za nešto kratko je da to peto kombinacija, to neko ne nazivaju, ali ja bih rekao švedska kombinacija. I kakva rakica? Rakica top, evo, nemaj. Bane danas prema specijalitet švedski. Bane? Tako da, bit će večera. Armando, je voliš ti švedske specijalitete? Da jedem ovom, jesu danas. Limine, hoćeš da ostaneš na ručak? Ne. Možem da ima više onda. Ja iskreno, evo. Više za njega ostane, bre. Da, više ima. Idi, neka ide, da ide. Ako hoće, idem. Da, idem. Više za tebe ostane da jedem. Ali ja iskreno više volim srpske specijalitete nego švedske. Iz iskustva govorim. Onda se kopi! Idemo, ljudi, veliki pozdrav. Veliki pozdrav za svu našu glavnu braću i sestre iz dijaspore, kao i sa Balkana, da kažem. Danas sa vama, Bane Gastos, rešio sam da, ja inače volim švedsku hranu, a više balkansku, ali samo zato što sam iz Švedske, rekao da vam pokažem
kako se sprema jedan švedski specijalitet, zove se koru stroganov, a to je inače salama paradise. Imamo tu drugi paradise, imamo salame, paprike, luk i tako dalje, pirinač i naravno uz to rakica. Tako da nasjeckam je ovaj luk, pa se gledam uskoro. Može tako. Sramota da kažete, kada je vidi ljudi, kogo si debel, sramota. Limini, kad će ti nešto da nam spremaš? Ja kada budem spremio, ima da idete samo u poparu i kačabak, i ništa drugo. To ti je domaća seljačka hrana. Pa kad spremaš te, može sutra? Kad hoćeš. E, radiš sutra? Ne, u subotu. U subotu da spremamo to? U subotu kačabak. Nemoj, u subotu niko ne radi, mora neko meso. A pa se briga. Sada sad ja treba da gledam. Ko radi kad radi. A bolje popara. Da. Sa sirom i... Sirnički. Jose, voliš ti da jedeš poparu? Da jedem. Pa da jedem, jeste. Mi se jedem sad. A daj 200 dinara. Ne, sad ćemo. Pa kako? Nema. Da jedeš žabe, jevi ga. Daš 200 dinara i da ručeš. Znaš ovako. A, sad kao, tak, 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 tak. Vidio sam već, gledao sam i to, da se naučim i ja, kako se gleda, znaš. To, stani tu, gledaj, snimi, pa biš uspešan kao ja. Ja budu za kuhinje. O, gledao sam, dosta. Profi seckaš. Trebaš da se požuriš, izvim. Žurim, žurim, idemo drugu. Rećemo. Drugo snimanje. Ajde bre. Slušaj, dobro nam došao ti. Pa nema samo 5 minuta, jebote. Ali Bane sprema specijalitet sve švedski. Mogao bi da dođeš. Jesi na sebi. Dobro. Dobro nam došao u našu kuhinju. Sprema se kakav kaz, što je upravo ubacivalo pirinač i idemo posle lagano sa parizerom. Dobro. Paprika, salatica. I evo je posle. Evi kako se zove. Pokaži ti jasno. Znači radiš ploču, a? Ako da, Bog. Ajde, brate moj, pa da mu... I to bez sina, bez sima. A što mu ne daješ da dolazi kod nas? Pa ne, slabo mu dajte pare. Da mu damo pare, jeli? Od početka ste bili dobri, jebo. Pa pite ga, koliko je trošio dnevno. Pite ga. I kome je nosio sve cigare kući? Ne, ne, ne. A ko je plaćao to, jeli, sine? Idemo lagano. Jelene seri, nije tebi donosio, a? Pa po tri kutije uzimo cigare. Kome si dao cigare? Jednu, ta njemu. Kada je ono kad si bio ti ono? Jednu kutiju. Jednu kutiju. Jednu kutiju, 30 da se zalera. Za 15 dana 30 da se zalera. Za pola sata. Za pola sata. Če biti gotovo, Bane, za pola sata? Za 20 minuta, bre. Pirinač je tu. Polako se kuva. Ovdje sam upalio ringlu, luk da se isprži pa i da krećemo na salamu. Žohevo omiljeno jelo. Znači idemo luk, salama, posle toga ide cooking cream ili što bi se reklo neutralna pavlaka. I posle toga ide neki specijalni začin, ovo ono, vidjet ćemo. I prešli smo, ja volim ovako, ja ga sečem ovako. Znači, tako. Laganim pokretom ovako, evo, vidite. Ko drva da sečeš. Tako. I to može i slobodno, ljudi, može i ovako, tako što... Tamo u Švedskoj može i sitnije. Idemo sad, znači, ovo smo isekli. Da vidimo, da čujemo vatricu. To je to. Znači ide... Voilà. I slobodno možete, znači, nemojte ono, ko što je rekao Limeni, prvo luk, ovo, ono, može luk i
kobaja u kombinaciji. Zajedno sve. Znači, opet, može i ovako, ljudi, ako može malo da se zoomiram. To sam pričao ranije, ovo više zbog prcka, malo sitnije, ali u Švedsku ti ide ovako, evo. Znači, pričamo ovo. Kakva je salama ta gala po tebi? Top. Krećemo, ljudi. To jest, nastavljamo. Veliku pohvalu za kamermana, pošto sve snima i vidi se da ima dosta luka. Ako možeš samo zoomiraš ovdje, vidi se da ima, evo. Evo, koliko luka ima. Koliko si stavio, tiče ti glavice ovdje? Moje više. I ovaj, nek sad malo to se krčka. Nek se krčka, malo dodamo zejti. Slobodno ovako. Opustite ruku. Opustite ruku, nek se ima. Malo da odmažemo to. Pirenač, evo ga. Gotovo. A posle kažu bane kasniš. Evo vidio, šta je jasmin rice. Tako da on je gotov, možemo lagano da ga stavimo tu. Krećemo, ljudi, znači prvo da se izudara jedna naša mala kratka, posle na salatu, ljudi. Da, familijo. Ti dobar. Jesi dobar? Pa jeste, brate. Dobro, prosto. Tamo na klopu. Dobro, brate. Šta pravimo da znamo? Ovo je pileći parizer. Kako gleda mačka? Ne. Lale, Lale, uvijek njuška klop. Ajde, Lale, nemoj da smetaš, pomeri se. Švedsko jelo, pileći parizer. Pilač. Isto salata. Još. Ide mi voda, pa nisam jeo, brate, znaš, super. Za koliko će bude? Da znam, da idem da radim. Pa ja upravo sam rekao na seriju za 10 minuta. Da, jedno pola sata sigurno. Ne, 3 minuta. Pola sata, super. Idem da postavim neka vrata tamo, da. Važi, brate, dođi. Ali evo, desim, ja ti kažem nešto. Kaže, brate moj. Evo, nek bude dokaz sad ovo snimanje. Ako je ovo, ok, ovo je neko standardno švedsko jelo, ali ako bude lošije od loš mi vetane, pljunimo usta. Ako ovo bude lošije od ono što je on... Ali možda bude lošije kad ti skuvaš. Tako je. Dođi, brate. Šta ti pa deda brani da dolaziš ovde? Ne znam šta. Sad sam došao ujutru, tu je ogradili ste, zove Besin i ovaj kad... Dođe ona pomogne. Ali nemate da dođeš ovako, pre si bleo ovde, uveče dođeš, družiš se s nama. Rekao je isto, ja idu, dođu tu. A što ne dođeš, što ne dolaziš? Sada. Šta sada? Tamo sam, kod njih. Rekao je da dođu. Pa ti brani dede ili ti ne brani? Ne, sad ne. Sad ne? Znači pustio te opet, a? Rekao sam ja, idem ja. On je rekao, okej. Ljudi, nastavljamo dalje. Kao što vidite, lagano smo počeli s lukom na salatu. Pinač gotov, topa salama je gotova. Paprika sad. Malo, ne treba to da bude sitno. Ljudi, nastavak je tu. Ide paradajz. Moram nešto da kažem u vezi paradajza, kad smo već na tu temu. Paradajz preko, da kažemo preko, i ovdje nije isti, nije isti. Znači ovaj ukus ne daje dan i noć, nego je puta dva. E sad, ljudi, pazite se da ovo, salata polako, imaš tu tri paradajza, malo paprike, lagano, neutralna pavlaka. Znači za 2 kg salame ide koliko? Litar i po? Pa litar i po, da. I 2 kg paradajza. Tako je, tako. U konzervi, da. I koliko ljudi ovo može da jede, bare? Pa, zavisi sad ko će doći. Ako je... Mislim, neke normalne ljudi, jedno 15 ovako. Evo, znači,
to malo ubacimo. I malo sačuvate, uvijek mora se sačuvati da ima posle treba da bacaš džubre svuda. Previše. A što bacaš džubre svuda? Šta ti ovo? Evo izbacimo. Jedno ti flaši tamo od soka. I što si preturao pa zveš da pravi? Sad sad ga spakuo. Bake mi tražiš bakit. Pusti ja ispadam ovo, ja on. Je to tvoje? I što preturao stari veš? Vidiš da seko nožem pa sjem. Te sto makazam. Pa to je njegov. Vidi tamo stari veš za pranje. Čekam novu veš mašinu na ručicu. Ja sam ovako poklju, kao sad što je. Došao sam dole se pretvoram. Ovo kasi volim. A šta si tražio u starom veš? Nisam ništa, e tu nisam. A nisi, došla moja mama, tako. Da zovem Nadu, da je pitana bila ovdje. Jeli? Ja nisam. Šta si pretvora tamo po starom veš? Nisam, nisam tu. Samo se pretvorio. To sam ja bio na poslu. Posle ja te napadam, priznaj jednom u životu, bre. Ja ne jedem, čovječe. Te praviš budalom. I što nisi opio kadu kad se kupio? Ili to nisi? Evo. Pa čistiš mi. Evo. Kad zapališ na stanicu pa te jurim do stanice, te vrate pozor. Ja te budem još jednom vratio sa stanice. Nećeš doći do ovdje. Ne pretim ti, ali dobit ćeš po pičku. Zato što me lažiš. A rekao sam ti, traži mi. Par će leba ima da podarim. Traži mi. Ja sam ti tako rekao, reci. Pa što me onda ne slušaš? Što mi ne tražiš? A gdje je pretura? Evo ti ovdje, sad sam spakao. Ovo je veš stav za pranje, što je? Pošto mi ne radi mašina, ja sam sakrio ovako. Sve je bilo dole. Ispreturao. Šteta što te nisam zvao ranije. A šta ima kose, šta si tražio tamo? Oprljao veš. Jesi krio nešto? Jedu peški da ima tu, ali nije bio. Pa ima. Ali šta će? Ima, ono što si bacio dola, jedno satruje, pa sam ga bacio u kontejner. Znači, uvek sam ti rekao. Od kad smo se pomirili. Prati, pa pomiriš ovo. Traži mi šta ti treba. Šta god imamo, podelit ćemo, svi. A budeš mi uzao bez pitanja, znaš kakav sam. I još me praviš budalu. To smo se prošli put dogovorili. Manja gojko, može. Bravo. To smo se prošli put dogovorili, on me opet laže. Doga, pusti ga čovjek, hoće popušiti cigaru jednu. Što ga smaraš, brate? Popuši cigaru, što me pravi budalu? Pusti ga, hoće čovjek svoj mir, brate. Vidiš da mu smetaš, brate. Evo napravit ću... Jel ti smeta, Armando? Hoćeš ti napravimo sobu? Hoćeš tebi da napravimo tamo sobu? Ne, njemu. Kako njemu napravimo? Bolje tebi. A ko se da živi kod car unutra? Ja sam kupio kuću. Jer bi volio da živiš unutra kod car? A onda bude ovdje u šupu ovdje, kaže da sredimo. Ajde, volio. Ja ne, ja dobro sam tu. Pa da, ti ćeš tu, on će ovamo. A ja u šupu, a? Iđe švedske pomije. Pa nije da li će šupa? Ja u šupu, a? Ako hoće on. Lepo ti meni želiš. Hvala ti, Armando. Bane, šta se dešava? Kako napreduje ovaj specijalitet ovaj tvoj? Moram da zahvalim, ja pohvalim zbog pomoćnog kuvara. Veliki pozdrav za njega. Idemo sad dalje. Znači, ja sam tražio, to se zove na švedskom tomato purija, to je ti pasta od paradajza. Nisam ga našao u marketu, ali zato smo našli koncentrat ili pomodoro. E sad, padi sad. Malo. Mislim malo. Tu? Promešaj, sad vidiš kako menja boju. I... Alive paprike. Kod mene nema tu... neki recept, da kažeš, nego sve... Biber. Promišljamo to. Sad neka, na laganoj vatri.
na laganoj vatri, na sada gostavimo 5-10 minuta. Posle toga dodajemo ovo ostatko ovoga neutralne pavlake. Salata je spremljena. I na kraju senf. Nećemo da reklamiramo senf, pošto nisu preplatili za reklamu. Ali, ulazi senf, to je posljednji dodatak. I vidjet ćete posle kako ćemo lepo složimo pirinač ovako. Preko pirinča kor stroganov. Ista kašika kao što je bio paradajzu. Za senf. Pastor, izvolite. Nemo se mešati kad ja kuvam. Znači dve velike kašike senfa. Tako je. I kao što sam obećao, na kraju uzmemo neutralnu pavlaku. Čisto da ovo... Dobro, doću mi seći sve. I promašaj se lagano. Evo, prcko, evo. Ako možeš pomirišeš, pa kažeš. I uz to ide, naravno, salatica. Malo sam je začinio sa, ide so, ide ulje, tako dalje. Sad ćemo sve to ovaj ja da naslažem na tenjire. I da vidimo šta kažu ljudi, tako? Iđi. Koru Stroganov. Kosić, izvoli Kosić, možeš da probaš. Prijatno, prijatno. Da čekam ovaj. Oče. A čekaj, šta sam rekao? Gulaš. Još gulaš, da. Šta si rekao, Amanda, oćeš? Da. Još gulaš. Oće mesa da će da pirinac, nije jedan... Pa nije od juče, evo. Jedan je panac. O, kao i sredio. Sada ću da je prvo. Sada ću da je pokidao. Sve ću da je. Dono nam Miloš jednu veliku kutlaču. Kosići, kako izgleda? Do? Biće to sve top. Top. Ja. Udarit ćeš da ću dođu ovo. Peri ruku, pa da je. Čisto malo sipam, pa kome se sviđa, nek sipa još. Prijatno, ljudi. Prijatno. Ja idu probamo kakva je specijalitet Baneta. Što si ovoliko pirinča malo sostavio? Papi, znači je jeftiniji od sosa. Početetnja znači. Tako je. Ovo salatano. Pazi, ali jak je to se. Bomba. Odme? Bomba. Nije loše. Bogom. Sviđa mi se. Šta je švedska? Miš Kosić je može bez tako. Dodaj ti meni klip. E? Evo, ima. Ja volim Miloša. Ti Miloše? Da. Ja mi ne? Slavno. Ja ću ti. Nema se stigiš. Nema viljuška, a? Ko može viljuška, a? Ovo su čiste, evo. Jel ima? Evo, vidiš. Vidi kako su čiste. Ima što hoće. Ja ću sipam još ovaj sos i salam. Sipaj malo laletu neki. Bane, sipaj malo laletu. Ali nije loša stvar ovaj sos sa salama. A reci me, može nešto umjesto pirinča nešto drugo da stavi? Evo, za laletu. Dobro, ajde. Prijatno. Ne voli... Ne voli Lale švedsku kuhinju. Navikla na Evropu. Na. Ma voli sad. Lale, božo sam. Prijatno, braćo. Hvala, izvolite. Šta ti imaš Miloše da kažeš? Pa iskreno dobar je, trud. Rad.
možda i kvalitet i specijalitet, ali generalno ja volim srpsku hranu. Poštujem, poštujem, mislim... Ali, 8,5. Pazić, od 1 do 10. Ne, ne, ne. Ti se sviđa? Jeste. Is there good? Koja je ocena onda? Ne znam. Ko da zna? Jesi jeo nekad ovako nešto? Ne, nisi, jako ne kući je to bilo. Isto. Dobro, me sviđa. I mene? Hvala puno. Lajkujte, šerujte. Hvala puno na pregledima. Vidimo se u sljedećim klipovima. Da ste mi živi i zdravi. Pozdrav svima i hvala puno na gledanost. Čale! Aj Čale, da probaš švedski specijalitet. Švedski? Da. Ja sam jeo srpski, evo vidite mačke kako znaš što je dobro. Evo, mačke kažu je mogo dobro. Prijatno, svaka čast. Izvolite, izvolite. Šta je, kako vas bučuriš ovo? Jele, ko je pravi ovo? Ovo je. Ajde da probaš da vidiš taj. Ne mogu, ja sam jeo. Samo sipaj mu sos da proba. Ma ne mogu, hvala, evo. Evo, mačka kad nikad neće, ne znaš ko jede. O koliki? O koliki ne znaš da je opineš, da? Užme, da se ne trebate. Ovo ti je specijalitet švedski. Švedski. A da probamo sad, dok rekao, možda bude i kinesko nešto, ali... Prši salat. Dobre, dobre. Ocena? Da, ali nema ljutnje, brat. Ne, ne. Čekaj još malo da probam sad. Jedeš da spavaš, brat. Spavaj. Jer ti se sviđa prvo. Jeste, brat. Ne, ovaj malo, još malo je treba da se kuva pirine, brat. Ne. Dodeš malo sos. Čekaj sad, ja pričam. Sos, sos. Sos je dobar, vrat. Sos, vrhunski, ekstra. Pošto ne, pošto, hvala puno. 11 da ti dam ocenu, brat. Hvala, veselj me. Samo uživaj, čekaj. Znači, sviđa ti se kala sa nama. Dobar. Jesi spremio nekad ovako nešto? Ne, brati, niti ne bi znao ni da krene da radimo. Evo, ja prvi put jedem sad ovo. Ovo je specijalitet njegov. Da. Koliko si me napunio, brate, gdje ću moći pirinjeć da jedem tuliko. Evo, ja pirinjeć ne jedem. Samo sos je tako. Si još? Ja volim. Ovo je dobro, sad tijekla, no. Sada ulazi na usta. Hoće pirinča malo? Ne. Nećeš? Pa to je pirinjeć, da. Sipaj. Hoćeš makarone posle? Ne. Makaronist, kako on kaže? E, pa on bi mogao s makaronima da se jede. Da, da. Evo ljudi, najeo sam se. I pozdravim svih koji me pratio. E, pa to je to, pozdrav. Ejo! Neka delo me ruke, ali mora da se dela, kad me ne sluša. Na kraju šive su zrele, kada ćeš doći do Užica sele. Sve si gazda, pršu te i sila. Ajde, gazda. Nek orkestar našu pesmu svira. Ejo! Prošlo je vreme za takve stvari. Jer moda tradiciju kvari. Došlo je vreme aperitiva. Došlo doba da se vratiš viva. Došlo doba da se vratiš viva. Ajmo Armando!
gazda, pokače i vina, a za stolom sedim jedna cura fila. Sipaj mi jednu, da nazdravim, brate, neke domo dobre cure, brate. Amci, je vreme za takve stvari, jer moda tradiciju kvari. Prošlo je vreme aperitiva, došlo doba da se vratiš viva. Došlo doba da se vratiš viva.